Dobrodošli svi u GTA 5 lude trke, međutim moramo jedan drugome da pomognemo kako bi uopšte i završili, jel tako? Znači ovu trku, pa tako je, ljudi, vi iskidajte sa lajkovima, iskidajte sa komentarima, znači ništa me ne zanima, braćo moja, kao što vidite i sami, trka je počela, vidjeli smo da vam se ovo sviđa, tako je, ljudi moji, a stani, ko će pešaka, ko će auto? Ode on desno, ode i ja lijevo, s autom. Odo i ja. I on nije auto nego kamion, jao. Možda ja bolje pešaka. Impe, ne znam, Krško, nemoj to rad, Krško, dođu vam help pajbola. Ne trebate mi helpa. Ne treba, idi ti ovaj. Ajde, evo, čekam vas ovdje. Slušajte me ovako, evo, iskreno da kažem. Jedan mora lijevo, jedan desno. Ovaj je treći, što odradi na kraju krajeva nije ni bitno. Pa ne znam da nije bitno, ali što je lakše, to mislim. Uvijek može. Mislim da je lakše. Uimpe, šta ti uradi, Borac? Šta bi? Ti si nešto počeo da lebdiš. Mislim, preletio si ovo čudo. Znam, zato što je htio uključio animaciju da... Nema šta, ma nema šta. Ajde, Krško, polako. Parkiraj, Šone, parkiraj. Evo, parkiraj, brat. Sad će on, gledaj sad. Opa. Neće on, zna on. Opa. Bravo, Krško, ljudi, halo. Čekajte, nismo rekli koliko lajkova idemo na videu, ba. 32. 16.000. Deba, Tani, dogovorite se. Nazad malo. O, ne može, evo, skoči malo, Impe, parkour, ovo ono. Ajde sad i tu skoči, bravo. Skoči bolan, skoči sad. Skočim. Joj, Krško, trebao si ti, brate, uzeti kamion. Trebao si, Krško, ja kažem. Stante, ljudi, nemojte žurit, halo. Dobro, žurite, ako jedan padni, men se valja vraćat. Dobro, vi ste masteri, ako jedan padni, men se valja vraćat, pa ćemo vi koji biti master. Nema vezi, baš zato ja. Ajde. Dobro, super vam ide, odlično, odlično, idemo dalje ljudi moji, do te medalje, znači samo jako, samo hrabro, braćo moja, samo sekunda, op, da ja ovo prijeđem, čekajte ljudi, stan, ajte vi na kamion, što je sigurno, ma ne treba brate kamion, joj, budem li sad poginu, dobro, nećeš poginu, eto, a up, složi se Krško kipla, gdje će ko ljudi, ja odo lijevo, ode ja na biciklu. Nemoj, Krško, nemoj, brate, ajde ovamo sa mnom lijevo. I ti sad, Krško, lijevo. Odi vam, mora meni neko pomoć, mislim. Eto mi, kamionđije. Lakše će biti, vjerojatno, ovako mora se prenositi. Zaboravim, Impe. Ja biciklom, a. Halo. Nemoj ti biciklom. Impe, jesi to već pao? Pa što čituješ ovdje? Čuo sam da si pritiskao shift, znači imao sam... Jel BMX? Pa ne možeš svakako bez mene tamo. Di budale, nećeš moći stati. Ajde, dobro, nema veze. Halo, pa stvarno možeš ti regulare putem, evo ovdje rampa neka. Čekaj. Mogu regulare putem, dolaz on. Ajde, uđi. Stani, evo spustit ću, evo fino uđi. Pa spusti, ali nije. Evo, zar nije tako lakše? Evo, jest. Ajde, može. Ajde, diži sad. Gdje ćemo sad ovdje, znači tebe ostavimo. Ajmo lagano. Opa, stani! Ajde ba, to ništa se ne boj. Joj, ovdje on pravo, gledaj sad kad pravo iskoči. Ajde, Impe. A čekaj, meni nije baš najjasnije što on s nama ne ide ovdje. Pa ne znam, nija. Impe. Ma stani ba, Impe, ostan tu. Eto je to. Dobro, iskočio je. Ma de, Impe, nemoj se glupirat. Ma nemoj se glupirat, dođi samo vamo. Idi, helpajmo. Ali brate, nije cilj tako. Pa ne znam. Pa da, što su ga napravili tako. Pa ne, ja, ima i to. Ne, dok on može prije, znači to je to, brate, ovo ovako treba, Boraz, vjeruj meni. Ma ne treba, alaj. Ma šut, ne treba, alaj, ne vezi, znači ja kad lažem, lažete i vi, to je to. Vidio ono čučkavač. Dobro, ej, var smo jednu uzmeli, tako da znamo da možemo. Dobro, pa ja, to je bitno. Dobro je da nisam pao, inače da sam pao bilo svega, joj jeste ovo sporo, ljudi moji. Jedan nek ide desno sa mnom. Jao, nemoj Krško ide desno ti hljeba. Čuješ, idem, ali... Nemoj, ono je presporo, brat. Ne znam ja time da regulišem. Nije, Krško, koliko je brzo. Ma kako brzo, šta si dobio Krško, daj mi brzo rec. Dobio, nisam još stigao. Ajde, pa mislim rec mi kada... I? Šta je? Kamion. Odo ja desno. Veliki onaj. Stani, Impe, ljudi, halo, molim vas, lajkujte video i komentarište, znači ocijente komentar iskren, da? Oni su ovo napravili za ljude koji znaju igrat, koji su profesionalci, i za nas debile, da imamo pored ovako sa strane, ako se mučimo, ako ne možemo prijeći, da prijeđemo. Pa dobro, zanimljivo. Ček, kako ti misliš da ja se tu sad nariktam? Napola se nariktaj, ajde. Ili možda da i ja dođem tu? Stani. Oj, to je malo poteško, vidim se. Nemoš. Ja mislim da ćemo mi regulare ići putem, odvamo. Idemo, ljudi. Stani, pa mora postati način neki. A možda dvojice trebaju. Ne trebaju dvojice, ali ajde da probam.
Jer ne treba, ne treba. Stani ovako, ovako. Napola on. Ej, jaba, pa ima smisla. Joj, jeste i vi budale. Joj, njima ljudi treba godina da skontaju, ali vidi, ja žaba okrenuo ovdje, krenuo vama da pomaži. Šutne, gona, gona. Ajmo dalje, ljudi moji. Stani, bo... O, u, ali ti izvor. Preteško je, brate, preteško je. Ne, pa dođi ovamo prvo. Dođi ti, Šone, dođi ti. Bit sad ovo, eto. Ama dođi vam, vjeruj mi, Šone. O, a ti, ajde, što bi me nosio ceo put kad ja mogu ići? Krsko, kad ja kažem, ajde, restartuj. Znači, dođi ovamo, nemoj me, nema. Jo, ljudi, moj komplikovan je ovaj krsko nekad, ali dobro, dok on skonta, njom treba malo, ma ja, jes, jes, brate, malo, malo više komplikovan. Dobro, vidiš kako Šone mene skontu odmah. Ne, me, a tebe šta skonta, zato što ja tebe kontam, znači, što se ovog tiče. Stani da i ovaj dođi. Sačkaj, krsko. Olimpe, nećemo ovo uspjeti. Da probamo, brate. Ajde, probat ćemo. Ne znam što si restartovao, nisam morao restartovao. Morao, zato što sam bio prespor, ne bi još došao do tam. Au, nema ovo teorije. Stan da okrenemo ovako, stan. Morate isto strano okrenuti ljudi. Šut. Ne tak, ne tak Šone, okreni ga slobodno ovako. Kako? Ustani. Stani. Halo. Zapio sam, ne mogu. Ja sam. Ja sam na ivici, odo ja. Pozdrav, brate. E, ne probajte još jednom, ajde. Tek je prva zamka, mislim tek su prve zamke, znači gore ima još neki zavrzlama. Pa šta je ovo, valju? Kakve prve zamke, još ono je sedmi checkpoint. Sedmi checkpoint, moj brate, pa kakav je ovo trk? Dobra, dobra, samo da nismo iščitovali. Nismo iščitovali. Sačkaj. Ajde, probaj. Ne, dok je, vidim te, dok tamo piše 2 od 16, znači dvojica trebaju da mogu prijeti. Ajde krsko na sad se na ovo čudo. Pa čekaj da spusti bolan. Ne, Buras, ti stavljam to. Čekaj, aj sad, krsko. Ti iz pogrešno vozilo odabru, krsko. To nisam ga ja bio. Znaš što je on trebao im? On je trebao pješke, ono, i da priđe sve. Ja. Ajde, krsko. Nisi pustio dovoljno, jebi ga. A nisam dovoljno svašta, nekaj. Čekaj, bolan. Ti me držiš, one, drž me. Gdje ćete držati, ne mogu sebi pomoći. Tani, evo, ako ćemo. Ne može ovo. Malo da ga zanesem. Opa, cupa, ajmo sad nazad. Ajde, ode ja proć, ode ja proć. Stani! Vidi ovo, majte, moram opet restartovat. Au, ne možeš. Spusti ga, čoveče. Spusti, boga, mi neće više. Ništa, vozite normalno, bez vezanja. Čekaj, ajde, ajde, ona probam. Vozi, čekaj, vozi. Čekaj, stani. Ne proba, stani. Nemoj, vozi, vozi. Samo vozi. Nažalost, ljudi moji, moramo da vozimo normalno. Možda ovamo mu negdje trebamo pomoć. Aj, možda ovamo, nama treba pomoć. 100% vrat. Ne on nama, mi njem. Šta je krsko? Ništa, gledam šta sad i kako. A ovo mi ne možemo proći. Možemo, Bajmpe, sam podigni ovo čudo, šta je sporo? Može va? Kako ne može? Sam da je ovo ne može, Bajmpe. Jo, ne može, bolam. A na rikrc? A kako ću proći, ne mogu se popit. Širi kraj ostaj. Joj, ljudi, kakav je ovo trka, bože nije ti. Nije ono kako sam ja šta, mislio. Čekaj, šta sad, brate moj? Braćo. Ajme, de, osmisli ga. Možda moram ja da stanem ovdje po mene vi da se to podignete. Ne može vas ovim se poći. Oj, brate, ali što točkovi zadnji upravljaju, ali me nervira. Pa dobro, koji ne vidiš ka. Gurni me, Ne moraš, dobro. Ostan tako u krsku. De, probaj se. Ostan, etom. Imam zaleta, imam svega. Ih, šta sad? Sad ćemo biti. Evo, dok se ovo spusti godinu. Ja, jest, i to, džava men zalet. Kako su oni napravili da se mi dignemo, to mene zanima. Jedino da mi ne idemo možda po krsku tamo od početka, a? Na njemu. Da jedino to ima smisla, brate. Jer ti si direktno u levelu s tim, a? Brate, kako ću, yes. Vidiš ti širinu našu sa... Znači, sve vrijeme sam ja vama trebao pomoći. Ja. Izgleda. A mi smo kontra radili, ne vezi. Ne može ovo ovako, ljudi. Ništa, ajde vi. Stani, eto me krsko ide. Aha, jesmo mi. Ali brate, meni je prednji kraj, Impe, nama je prednji kraj širi dosta. Ma nije taman. Taman. Da ga nariktaj. Može li? Jel može? Može. Stani krsko, bolan. Ma bura, znaš šta radi krsko? Ma nisam. Zakuca se u ovu platformu nazad, isto ništa. Aj krsko, izravnaj se ti, lakše ti da se izravnaš. Ljudi moji, ljudski, braćo moje. Eto ga, dobro je. Aj sad. Aj, polako! Polako, ne može... Ode on, pad. Lakše. Aj. Pade.
Neć pas, to je to, to je to. Bravo, ajde sad. Ništa ljudi, ja malo ovo stojim, dobro, malo, šta ima kod vas, kako se da popričamo, malo. Nemojte sad pas, molim vas. Gazdo poda, gazdo poda. A o, braća, nisam očekivao ovakvu trku, malo u jednom momentu, udar rukom on mikrofon. M se razočara, ja. M. Znači, ja, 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 ja. Eto ga, uspjet ćeš. Ja, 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 ja. Uspjet ćeš. Dobro. Jedva je svinja, molim. Ajde ovam. Jedva, sad ćemo mi vidjeti šta je jedva. Na mišiće, brate, molim. Sad ćeš ti vidjeti šta je jedva. Aj, jao, Krško, jedan, ajde odmah dođe ovamo. Ljudi, jeste vidjeli, evo. Evo odmah ovako. Niko, baj Krsku hoćemo da pomogne. Šut, šut. Ko je nama kriv, brate, što smo i kreteni. Dok mi skontamo, nama godina treba. Ma burazno. Ajde, možete vi tu. Uš. Jao. Ne zna, ne zna, ne zna, Šone. Moraš one malo lijevo, desno, slobodno, znaš tako. Šut. Možda ko tebe lakše. Slušaj. Aj, probaj ti, Pa šta imaš ti sad od vozila? Ne može ovdje bada uđe. Slušaj me ovako, Šone. Moraš da mu dođeš na prednju kabinu. Znam, skontos. Da zapneš sa prednjim točkovima na prednju kabinu. Tad će, evo zalet hvata. Ajde Krško, vam se podbac. Čekaj, impet je bio. Jes na sred? Znači, na prednju kabinu. Čekaj. De, prvo centriraj, brat. Evo, sad je na sredini. Nije sredina, nije sredina. Et, kad on kaže nije sredina, centriraj se. Da ja kad krinjem ravno da... Ajde, može, aj. Može, jel? Aj, malo levo. Malo levo, levo, levo. Evo, motam ja, motam, brate. Eto, dobro, dobro, dobro. Sad nazad, nazad, nazad! Uočim, neće, evo ga. Bežim, evo ga, šut! Šut, šut, šut! Ajde sad! Ajde, ajde! Šut, ne sam pukao. Impe... Hvataj me tu ako padnim, halo! Tu sam! Ne, bože. Neć, neć, mož, tako sam se ja, vjerujem. Šut, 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 evo, idim. Ja majko moja mila trke. Jao sad tu, hvataj, hvataj me tu. Ne, impe. Ne ljudi, dobro je. Hajde, hajde. Da mene nije bilo, ne bi uspio. Ne bož, dobro je. Da mene nije bilo, ne bi uspio. Jao, šut, šta si uzao to, koje je vozilo? Ja sam ušao lijevo. A ja odo desno. Motor ide životom, ja više. Jao kad ne pade sad ovdje na kraju put. Dobro je. Te Krško, kako udari me. Okej, ajmo dalje, braće i sestre. Ja moram, nisak u njega u kabinu. Da. Pa nek ste obojca došli, nema vezi. Ne vezi, pa šta, bolje i to već. Krško, ba, polako, šta li daješ gaz? Šta radiš, šta ti? A, lakše ovako. Ja, pa nećemo nikad. Ljudi moji, evo me malo i u prvom licu, braćo. Pa ništa ja ne... Au. Drži ručno, Šone. Vi upravljate gaz, ovo ono, kad treba. Šut, nemojte me... Da sam išao napraviti, bilo realno teško. Mi smo mogli ovdje i sami voz. A neće, moći gore, sigurno. Pa ne, vezi, gore bi te sačka, ali ovako mi moramo zajedno s tobom prelast. Pa ja što ne... Ispašće mi. Pa se, Šone, vozi ovaj. Prateš, ste stelali ovaj dan desno mora, ajde. Halo, vozi to, redu klika. Pogide ja. Vidio ovaj pa. A sad ću ja doći gore, ba, šta se patim tu. Valjda ću se moći popit. A vidi kako vozi. Ej, brat. Jel pao, jesi ti Krško? A zato što u krivinama zapinje. A to, brate, vozi čovjek brže u rikvart nek naprije da je vozi. Nije, brate. A što nije naprije, vozi odmah. Hajde gore sad. Eto me, idem, ali nemam se gdje gore popit u kabin. Vidio ovog da, šta ti radi? Odbaci me nešto. Halo, eto me, halo. Jo, ali idem, motor života. Izgleda. Au, džaba smo samo gubili na vremenu. Hop, okej, dobro. Ja ne znam kako ljudi ovako razmišljaju, kako naprave ovo. Ne veze, šut sve ovo, super. Odo ja po avion. Ljudi, ja pade, popi se na kraju i pade. Probao malo ranije da skočim do platforme i eto to me je koštalo. Ne veze, ljudi moji, idemo dalje. Joj, buraz, ne vjerujem ljudi moji. Stani, Šone, stani, eto me tamo, stani. Šta ćeš mi tu? Stani, Tone. Stani tu. Tone, brate. Tone, halo, šta ću vas, taj teba impe da pređemo ovo. Stani, ba, evo sa avionom. Ma daj, ba, znaš mi pomoć, brže ići ja s motorom. Stani, ba, dođu vam. Da me zakačiš. Pa, znaš da me zakačiš, ti nije zamaj. Za glavu, ajde. Pa, gdje pa jes normalno. Dođi. Evo, ajde. Koliko moraš voziti, jebote. Ne možeš, ba, impe. Ajde, ba, probaj. Pa, šta da probaj, ne može, ba, nije. E, vidi, sam zapeo. Joj, bože, kad ja njeg slušam, vidi ovo, vidi, e, tobar me. E, ti što?
Bože dragi, ljudi, izvinite molim vas. Boga, može uzeti. Izvinite molim vas, braćo, 15 minuta ja snimam, znači trku. A nećeš one smota, neće da pobjedi, a njega to da pobjedi. Halo, ne može, čovječe, ti s meni oborio sad s motora, kak ne kontaš? Ljudi, maj ljudski, braćo moja. Koj, e, pa to nam je posljednji tu checkpoint, jel? Po zakač. Gdje? Aha. Stante ba ljudi, nemojte DNF da dobijem, halo. Ne glupirajte se. Neć, ništa s nebom. Eto me vozim. Nazad malo, krsko. Pa de, ajde, baguješ. Šta radite vi? Ajde. Eto me, ja sam ovdje. Sad ću po checkpoint, nadam se. Jovim pet trebuje sa motorom u letu. Jo, a ne znam čovjek pozitivo. Znam, dobro. Brate, čekaj, moram ga restartovati, izgleda za ovo. Halo, ja sam uzeo auto, ljudi. Jesi, evo dođite vam, evo ja vas čekam, ajde. Gdje me čekaš? Helikopter, aha. Brate. Evo, tu sam. A pokvarila mi se kukak bila Drško. Kad sam ovog majmuna povukao. Ma šta sam ja kriv sad, budalo? Jes. Vidi ga. Dobro. Halo. Dogovorite se. Krško. Ajde im pe zakači. To vozi. Pozdrav. Pozdrav brate. Vidimo se ljudi moji. To je to. Finiš je IP tamo u onom pravcu. Ne tamo, moraš, ne moraš. Kod, samo vozi. Maze Bank. Ja, gledajte ovo u prvom licu lagano. Gdje ljudi. Dobra trka. Gdje ba Maze Bank? Eno je tamo ispred tebe. Krško. Vozi dole po aerodromu. Ajde po aerodromu dole. Ja ajde skoči dole Krško. Skoči dole. Al ljudi, na kraju vrh trka je ispala. Ali ne moraš, ajde restartovat ću se pa ću doći po tebi. Čujete li mene? Ja, ne čujem. Ma ja dobro, u redu, ne veze, braću dobra moja. Dobra je trka, a dobra, nije na, baš ne, najbolja, ali dobra, ja stavam. Tvoja je trka, daj mi reci, već imamo ili nećemo, a? Naj, nešto, žao mi nešto. Šta? I meni žao. Nijemam DNF, jel da? Ja. A ne znam, nije ja kontao. Nećemo. Ajde Krško, sam vozi ovamo, brate, pomogu, valju nam je. Da njega nije bilo, ne bi se oni mogli proći. Jes, da njeg nije bilo, jes. A pazi, da njeg nije bilo i da jesi ti očuo lijevo, ja desno, mogli bi proći, ali ne veze. Zagladite muke, samo uđite obojica. Što? I... Šta je bilo? Ne, zaglavio se najrad. Evo pa kako? Ne, sad ću ja restartovati, lakše mi je tako nego da... Ajde. Ljudi, evo me pred finišom, kao što vidite, znači Impe vozi. Sad ću nulet sa mnom u finišu, lijepo. Šut, valjda neću. Aj probaj. Ajde, penzijos je težak, čovječ. Ajde, bola, vidi koliki helikopter, tebi teško. Ajde, vidim. Ajde, još. Ne moram ja spiti, baci joj majmune. Da te sad bacim, ne, a? Ne, sad. Sad? E, sad. Da mi se promaš. Ne! Niste sam boga mi. Jesi to iti uletio? Jesam. Ne, ovo je namjerno. Krsko. Nije bo, jes, nije, iskreno, krsko. Ovo je ljud namjerno. Evo. Nije, aj dobro, rećemo da je. Jel me vjeruješ? Ja vjerujem, kako da te vjeruješ? Ej, evo ja sam dobio DNF, ljudi. Šta ga, kako završ stidem? Završ klip, neće se vidjeti, daj dobio DNF, eto. Šta radiš Krskoba, šta duvaš nos? Plačeš. A, plačeš, izvini. Ljudi, like, share, subscribe, braćo, posjetite Impetov kanal, Krskov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.